često su se pozivali sa nekim, ja kažem, opasnim momcima. Skoro se pojavila informacija da ste udali ponovo. Ja sam vas zvao da vas pitam to tačno, mi kaže to je ne znam o čemu se radi. Da, pa znaš kako, ovaj... Jeste sada srećeni, zaljubljeni? Jesam, naravno, ja sam... Filip zove partnera, koji sam pogrešila. Jest, Filip se zove. Srećan smo u vezi, živimo zajedno, ali mislim, to sam još rekla ovih dana u par intervjua, ja mislim da ne postoji osoba na javnoj sceni koji su više udavali od mene i svima je to fascinantno kako se samo ona ili baš ona nije udala. Ali dobro, to je neka, znaš, to je život, to je neka sudbina koju nosiš, uvek stvari dođu onda kada trebaju, tako da ja generalno u to posljednje vrijeme zaista ne volim da pričam o nekom svom privatnom životu, zato što nas sve to negde ograničava vezano za posao i onda kad i kažem ovako neko intervju, masa drugih medija izvuče iz konteksta to što sam rekla i onda opet ljudi čitaju neistine. Tako da, volala da pričamo više. Ali važite za jednu fatalnu ženu. Zanima me, je li bilo to na nastupima, jesu nudili zlato, satove, automobile, ključeve? Ja pa hvala, nisam ja sebe nikad tako doživljavala, zaista. Ja sam negde zaista uvek bila spontana osoba koja je čak nekada i previše verovala ljudima, ishitrena bila i naravno to je neka cena koju platiš, ali nisam se doživljala nikad fatalno, nego više onako, znači, ženom koja ima dobru energiju, a onaj koji ima dobru energiju sigurno i pleni i može da osvoji generalno mnogi ljude, znači to ljudima nedostaje, svako voli dobru energiju. Ali godinama postojite na estradi i izgledate fantastično. Hvala. Uglavnom ste ljudi, ja kažem, ugoje pa smršaju i variraju, vi ste uvek... Ti kako sad to pričaš, ja ne znam kako da se namestim, znaš, da li je... Super, izgledate. A ja sam ista, da, ja sam ista, hvala Bogu, što se kaže. Pa jako slabo, znači ja sam baš kampanjac po tom pitanju, nešto kao istreniram par dana i onda, ali... Volim da šetam, volim da sam u pokretu, imam tu neku izbalansiranu ishranu čitav život, tako da je to ipak rezultat. Znaš, ipak svaka žrtva na kraju se isplati i pokaže se kao nešto gdje možeš samo da dobiješ, a ne da izgubiš. Pre dve godine ste kod mojeg kolega Ognjena Amičića pročitali jedan članak, ako se ne varam, iz vaše knjige koju ste pisali u pritvoru u Australiji. Da, Dnevnika, da. Dnevnika, da. Hoćete možda objaviti ovom trenutku knjigu? Da, nisam odustala od te ideje. Mislim da zaista ima još mnogo, mnogo toga da kažem, ispričam na tu temu. Ne samo na tu temu kako se sve to izdešavalo, nego generalno o mojim emocijama koje su tada isplivavale i o nekim stvarima koje nisam pričala u javnosti. Tako da nisam odustala od te ideje, o tom potom, da. Ko će tu objasniti možda celu situaciju? Neće biti memoar još. Ko će tu možda objasniti oko celu situaciju i tog događaja u Australiji koji je bio, nažalost, koji se desio, tu su mediji pisali krađom komata i svega ostalog. Da, pa hoću, naravno, objasnit ću, ali pričala sam dosta o tome. Tako da, znaš kako, ja što god ispričam, ljudi shvate onako kako oni žele ili opet mediji prenesu ono. Ali, znaš, smeta mi da je stalno kao, mislim, to je stvarno sve završeno i nema niko pravo da me proziva. Ja sam, znači, ta koja je od toga nastradala, ja sam ta koja je to odslužila i nemam više potrebe ni razloga da me neko naziva tim nekim pogrdnim imenima, jer mislim da svi znaju, mislim, i ko sam i šta sam i nema potrebe. Zatim, čak sam tada kod Ognjena i pročitala jedan članak kao i zakonika da nema niko pravo da me proziva posle te odslužene kazne. Za to, međutim, ne vredi jednostavno mediji. Tako da, dobro, poslaću još neki zvaničan dopis o tome, tako da se nadam da će to da iščezne konačno iz tih velikih pompeznih naslova. Neko je rekao da tamo pritvori izgledaju kao nemački hoteli. Pa jeste, eto, sva sreća, imala sam tu sreću što se tiče toga, da. Ali čitat ćete.